Dosta pitanja gledalaca je stiglo. Neka se odnose na zakone, neka na poreze, na poresku politiku. Šta je ono što očekujete od države u tom smislu? Po meni je u ovom momentu poreska politika mora da bude predvidiva i da nemate nagli skok, kao što smo imali ovih dana, skok poreza na imovinu i preduzeća. Moramo da znamo šta nas očekuje u sledećoj godini da bi jasno investirali u ovom milionom pravcu. Što se tiče zakona, mi moramo da ih donesemo i zbog približavanja Evropskoj uniji, ali je mnogo važnije od samog zakona, podzakonska akta koja često kasne, mesecima, neki put i godinu dana prođe prema što donese zakonski akt koji je stornirao prethodni zakon, a nije podzakonski donet koji će da reguliše kako se ovaj novi primenjuje. Tu moramo da ubrzamo stvari i da analiziramo budući zakon, kako će njegova primjena, kakve će posljedice da ima na privredu. To je jako važno. Razne nevladine organizacije, kao što je NALED, jako dobro radi tu analizu i treba da ih koristiti. Ono što je po meni najvažnije u ovom momentu, a napravili smo prvi korak, a to je saradnja privatnog sektora ili privrede sa društvom i sa državom. Mi smo u jednom istom čamcu i godilo je kad smo razmenili mišljenje, razgovarali. A bilo je takvih sastanaka i ranije? Čini mi se da su sada iskreni i da se stvarno žele, možda zbog ovo što smo govorili na početku, da je situacija, gospodin Đeletović je to pomenuo, da smo priterini za zid. Možda je zbog toga, a možda i zbog iskrene namere da se napravi jedan istorijski kompromis. Mislim da je privatno preduzetništvo dugo bilo pod ideološkom lupom ovde posmatrano i da ne samo što se tiče velikih preduzetnika, i vi ste malo pomenuli da su neki pod istragama, nego i u malim sredinama mali preduzetnici imaju istu takvu harangu. Čini mi se da mi moramo da preokrenemo list, da kažemo težimo kapitalističkom uređenju, dajte da imamo i kapitalizam sa kapitalistima. Ne možemo da imamo ga bez kapitalista, ako jedan moj kolega često kaže. I mislim da kada da i državni organi i država i naše predstavništvo u inostranstvu mora da se okrenu da se bave samo privredom. Nama više ne treba diplomatsko predstavništvo u Moskvi ili ne znam, u nekoj drugoj zemlji koja će se baviti čistom politikom. Nije potrebe. Naši su pravci definisani, geostrategija je definisana na neki način. Mi treba se borimo da iz te zemlje dovedemo investitora, a da ta zemlja kupi od nas naše proizvode. I, na primjer, predsjednik vlade ili ministar, kada putuju u neku zemlju, on obavezno treba da povede privrednike. Bilo to da su i strane korporacije koje su angažovane ovde, bilo da su domaći. I čak mislim da preko razvojne banke treba da se osnuje jedan fond za stimulaciju domaćih preduzeća za njihove nastupe u inostranstvu. Bilo to da su sajmovi, bilo to da su pozicionirani na određenim tržištima. To može da se uradi u zajednici sa bankama, ali može i sama ta državna institucija da pomogne. Mislim da to rade druge zemlje. Ne treba mi ništa novo da izmišljamo, samo da uzmemo njihov model.